Ako je istina da su Srbi na vlasti u Prištini nekad bili samo ruža na reveru kosovskih zvaničnika ili Tačijevi Srbi, kako se govorilo, šta su i čiji su ovi sada? Vlast, koalicioni partneri Mustafe i Tačija ili opozicija? Ko su pravi, odnosno bolji Srbi? Oni stari ili ovi danas? Po čemu će ih narod pamtiti? Gost emisije je potpredsednik Skupštine Kosova i predsednik Samostalne liberalne stranke Slobodan Petrović. Dobrodošli u Slobodnu Srpski. Gospodine Petroviću, dobrodošli u Slobodno Srpski. Hvala bi vas našao. Vest nedelje je da su se poslanici pokreta samoopredeljenje vratili u Skupštinu. Da li je time zapravo okončana ta višemesečna parlamentarna kriza? Znamo šta je bilo proteklih ovih meseci. Kosovski parlament je bukvalno bio paralisan, da tako kažem, te suzavac, te protesti, te tamo je bilo polivanja vodom i svega i svačega. Je li to znači kraj svemu tome? U svakom slučaju dobro je što je donešena takva odluka od strane VTV dosjeća i na taj način se da značaj na jačanju ne samo institucija, nego i onih obaveza koje imaju kao poslanici. Svakako verujem da smo dosta vremena izgubili, da je jako teško da nadoknadimo sve to izgubljeno vreme, ali opet kažem, bolje ikad nego nikad svakom. Dobro, a šta se zapravo krije iza te odluke? Albina Kurtija, odnosno Vetvendosija, odnosno Visara Imerija, on je lider tog pokreta, da vrati svoje članove u poslaničke klupe. Da budem iskren, nisam ulazio u motive odluke Vetvendosija, ali u svakom slučaju još jednom želim dobrodošlicu i mislim da su izabrali. Je li tu moguće neka koalicija nova možda? Ne znam, Kurti, ne bih isključio ništa. Mustafa, Tači. Ne bih isključio ništa, ali u svakom slučaju još jednom kažem da oni imaju svoju politiku, imaju svoje razloge. Dobro, a šta je propušteno za ovih 6-7 meseci, koliko je trajala ta blokada parlamenta i može li da se nadoknadi to izgubljeno vreme? Pa dosta je toga propušteno, dosta vremena je izgubljeno koje prosto nećemo moći da vratimo. To je otprilike i situacija kada je Srpska lista dala na odluku da jedan period bude van parlamenta i mi smo u tom periodu imali dosta stvari koje smo izgubili. Na kraju krajeva to je nešto što je i u duhu samog parlamentarizma. Ja sam uvek pobornik onoga što jeste učestvovanje, jeste transparentna borba za interese svoje. Dobro, vi kažete sad da ste za učestvovanje, sa druge strane kažete Srpska lista je donela odluku, vi ste deo Srpske liste. Šta to sad znači? Ko donosi odluke u Srpskoj listi? Malo ste tu kontradiktorni. Nisam kontradiktoran. Srpska lista ne znači da je tu jednoumlje, da jednostavno mi imamo tu dosta političkih stranaka, građana i pojedinaca koji čine Srpsku listu i svakako da je i poželjno da imamo različite mišljenja. I ko tu prelomi? Ko je doneo odluku recimo da tad napustite to? Ja da budem iskren, u tom periodu nisam bio na Kosovu, bio sam mesec dan odsutan, bio sam službeno odsutan, bio sam u Americi, tako da nisam učestvovao u donošenju te odluke konkretno. Iako sam i tada kao i sada bio protiv takve jedne odluke, ali u svakom slučaju sam... A ko donosi odluke uopšteno, generalno? Ne sad samo za taj slučaj? Ne, nego samo da završim misao, jer prosto ima dosta stvari sa kojima se neko od nas ne slaže, ali jednostavno kad imamo zajedničku odluku, onda poštujemo tu odluku koliko je moguće. Kada je u pitanju donošenja odluke u Srpskoj listi, mislim da je to jedan od naših najvećih izazova, pošto jednostavno mi radimo na neki način stihijski, nemamo sistem odlučivanja i tako idemo od problema do problema i na taj način umanjujemo i kapacitet, umanjujemo i značaj i kvalitet donošenja tih odluka. Dobro, niste mi rekli ko donosi odluke, ali pričat ćemo o tome svakako, nego evo da vas sad
pitam nešto vezano i za to. Jedna moja koleginica, novinarka Valerija Hopkins, reče nedavno na jednoj debati da kad recimo pošalje pitanje nekim poslanicima Srpske liste, odgovor dobije iz kancelarije za Kosovo i Metohiju, iz Beograda. Kako je to moguće? Je li to po vama moguće, listina uopšte? Ne znam, ja mogu da vam kažem svoje iskustvo da na pitanja koje ja dobijem kao poslanik, ja na njih dajem odgovore. Dobro, ali imate li vi neke slična, ne znam, saznanja, primere možda i to? Ne znam, zaista... Žena je to rekla javno, niko nije demantovao od vas. Zaista, ja ne sporim da ona govori istinu, u svakom slučaju, kažem, nemam takvo iskustvo kada sam ja u pitanju. I ne znam, jednostavno, ne znam koja je vrsta pitanja ili o čemu se radi, ali ono što mogu da... Jel vam se meša kancelarija za Kosovo i Metohiju, recimo, u vaš rad? Ja da budem potpuno iskren, kada se piše to saopštenje ime Srpske liste, ja i ne znam u najvećem delu kojih piše. Dok je bio gospodin Jablanović, tu imali smo nekakav dogovor, ili bar dogovor posle saopštenja koje je to dao. Kako ne znate ko piše saopštenja, deo ste Srpske liste? Pa nije moje da ja pišem saopštenje. Pa dobro, ali valjda da vas neko pita. Nema vas mnogo, koliko je vas? 9, 10 poslanika, 11? Vi ste upravo, ali zaista ja nisam od onih koji piše... A i da vas ima 1000, pa da razumem da ne mora sad svako da se obavesti. Ali... Još jednom se vraćam na početak, to je još jedan... Jasno, ali vi ste zvanično za javnost u Srpskoj listi jedinstveni, je li tako? Dobro. Kako je u stvarnosti? Pa mi prvo treba da uzmemo jednu činjenicu koja je zaista činjenica, jer je Srpska lista, to je grupa građana koju čini nekoliko političkih stranaka, pojedinaca, grupe građana, i prosto je nemoguće da vi u takvoj jednoj organizaciji imate potpuno jedinstvo. Nažalost... Što onda predstavljate to kao jedinstvo? Kažem, tamo izađe Slavko Simić, kaže mi smo jedinstveni. Izađe Marko Đurić, kaže Srpska lista je jedinstvena. Svi pričaju da ste jedinstveni. Pa ja ne želim da pričam da smo niti jedinstveni, niti jedinstveni. Po određenim pitanjima nemamo isto mišljenje. To je potpuno jasno. I mislim da je to i dobro. Na kraju krajeva, važno... Evo, ne znate ko vam piše saopštenje, na primjer. Gde je tu jedinstvo? Pa to ne mora da oslikava jedinstvo ko piše saopštenje. Pa, to je jedan od primjera. Ali ja ne opravdavam taj način komunikacije. To je... Ovo je potpuno jasno. I ja sam nekoliko puta postavljao pitanje vezano za to i mislim da je... Kome? Pa kome i treba da se postavi pitanje, pre svega šefu Srpske liste. I šta kaže šef Srpske liste? Pa to su stvari koje, još jednom kažem, još jedan pokazatelj da sistemski ne radimo svoj deo posla koji bi trebali. Da je prosto, da budem potpuno iskren i malo verovatno da, jer to nije politička stranka da ima svoje organe, svoje... Jeste, ali politički subjekat. Jeste. Izašli ste na izbore pod tom listom, tom građanskom inicijativom. U pravu ste. Ima dosta manjkavosti oko same organizacije. To je opšte vidljivo, to nije sporno. Ali, da budem iskren, nije nam to najveći problem. A šta vam je najveći problem? Pa, suština problema jeste upravo što nemamo sistem. Znači, jeste najveći problem. Ja kad kažem, nije najveći problem vezano za saopštenja. Ne, dobro, za saopštenje je primjer samo. Ali ovo već shvatite za saopštenje, imamo mnogo veće problema sa saopštenjem. Ne, ali posle sam vas pitao... I ja sam isto zagovornik da to nije dobar način komunikacije i tu nemamo spora oko toga. I tu je kraj. Vi ste zagovornik da to nije, oni rade po svom i tu je kraj, jel tako? A šta bi trebalo da radimo? Ne, pitam vas, ja vas pitam. Ja vam kažem... Dobro, a kako ocenjujete odnos, pomenuli smo malo pre i Beograda, odnosno kancelarije za Kosovo i Metohiju, kako ocenjujete odnos Beograda prema vama, odnosno prema Srpskoj listi? Pa da budem potpuno otvoren i iskren, ono što je vlada Republike Srbije učinila na to je po prvi put da je Srbima na Kosovu dala mogućnost da imaju svoju mogućnost da uzmu život u svoje ruke, da uzmu učešće u institucijama u Prištini. To do sad nije bio slučaj. Mislite, do sad nisu podržavali nekog ko je učestvovao? Da, na takav način. I mislim da je to nešto što je od ogromnog značaja. Ne mislim, nego sam potpuno siguran, jer sam bio u situaciji zajedno sa svojom strankom godinama unazad, gdje nismo imali tu podršku. Na kraju krajeva, u nekim periodima smo imali problem, gdje su pojedini predstavnici nekih institucija
i imali drugačije mišljenje, drugačije neke aktivnosti. I sama ta činjenica je ogromna podrška za ljude koji su dobili mandat da štite interese srpske zajednice. Međutim, ono što je sada, na kraju krajeva, danas već, evo već koliko smo iz dve godine u mandatu, je vidljivo da mi nismo bili sposobni da iskoristimo tu ogromnu podršku koju smo dobili na pravi način. Jednostavno, zašto? Pa ima puno razloga. Pre svega, najveća odgovornost leži na onima koji su dobili najveću odgovornost, najveću poziciju u vršenju vlasti. Ne želim... Vi ste potpredsjednik Skupštine. Gde ćete veću poziciju od toga? Kad kažem vlast, pozicija parlamenta je zakonodavna, ovo je izvršna vlast. Dobro. Ne želim na bilo koji način da bežim odgovornosti, nemojte da imate dilema oko toga, ali prosto je više nego očigledno da oni ljudi koji su dobili podršku, koji su dobili poverenje, nisu na najbolji način odgovorili na tome. I ja nisam srećen zbog toga. Koji ljudi? Šta je krenulo loše? Kako? I kad? Pa od samog početka nije išlo kako smo svi želeli. Mi sama, ako želite da se vratimo u prošlost, da vam osvežim pamćenje, da smo Srpsku listu pravili nas nekoliko političkih subjekata. Jedna od njih je Samostalna liberalna stranka. I mislim da je to bila više nego dobra ideja. I to i sad sa... Dobro, ali kažete sad nešto, ništa se tu nešto nije desilo značajno, odnosno nije iskorišćena ta podrška Beograda na pravi način? Pa nije, jer nije dovoljno samo da imate poziciju, nego trebate i da znate na kraju krajeva. Rezultati su oni koji su jedini merodavni da daju odgovor na to. A ko je taj što ne zna? Pa oni koji su u pozicijama, pre svega ljudi koji su u izvršnoj vlasti, koji su u vladi. Potpuno je to jasno, mislim, oni koji trebaju da budu oštica svega toga, koji trebaju da budu... Srbi, govorite za Srbi. Pričamo o Srbima, ne pričamo o drugima, jer prosto nije... Dobro, pričat ćemo kasnije i detaljnije o tome, nego šta ste vi uradili eto povodom toga? Što to nije krenulo pravim putem? Vi sa iskustvom, imate iskustva, 6-7 godina ste bili u institucijama, bili ste i ministar i zamjenik premijera. Šta ste uradili? Jeste alarmirali nekog? Jeste zvali premijera Vučića koji vam daje podršku da kažete gospodine Vučiću, ovo ne ide dobrim putem. Dve i po godine je prošlo. Šta? Jesmo nekoliko puta. Ja lično sam nekoliko puta imao svoje izlaganje i neslaganja u određenim temama. I sada sa ove distance mogu potpuno iskreno da kažem da sam u najvećem delu tih... S kim ste imali neslaganja? U nekim od odluka koje smo... Jasno, ali ja vas pitam, da li ste vi upalili alarm ako nešto ne ide kako treba dve i po godine? Ako me slušate, ja sam vam to upravo i rekao, da smo imali nekoliko susreta, sastanaka sa premijerom Srbije. I šta kaže on? Da budem potpuno iskren, ono što smo tamo pričali, ono što smo sprovodili na terenu je u najvećem delu bilo drugojačije. Pa ne, nego malo pre kažete imamo podršku Beograda. Pomaže li vam Beograd uopšte i šta? Ako hoćete da me slušate, da uprostim pitanje. Ne, ja vas slušam, ali ne razumem kako vam to Beograd pomaže za ove dve i po godine. Ja sam vam rekao, ne želim da na bilo koji način nikome dajem ove niti značaj ukoliko nema, niti nekakvu podršku ukoliko ne zaslužuje. Ono što je od suštinskog značaja i najveća podrška jeste da je vlada Republike Srbije dala punu podršku Srbima da uzmu deo odgovornosti i da donose odluke koje su u interesu srpske zajednice na Kosovu. Kako im je dala? Tako što je rekla, ok, izađite na izbore? Ne. Nego šta? Nije samo tako. Nije samo tako. Pa imate posljednju izjavu samog premijera Srbije koji je rekao nekoliko puta da i ukoliko Srbi koji su na Kosovu, koji su preuzeli odgovornost, oni koji žive tu, da će poštovati svaku odluku koju oni donesu, pa taman bila ona i naopak. Pa evo poštuje ih. Pa ja nisam rekao da je problem u gospodinu Vučiću. Pa nego gde je problem ako dve i po godine se nismo makli sa mrtve tačke? Pa ja sam vam rekao, ukoliko vi želite da saslušate, da je problem u nama, problem u ljudima koji su delegirani za pozicije za koje nisu dorasli. Pričamo o ljudima pre svega u vladi koji su. Pa što premijer tamo ne menja njih? Pa nije premijer njih ni postavio. I to je još jedna činjenica.
Mislim, lako je da budete kritičan. Kako nije? Pa, gospodine Petroviću, sami znate da tamo kad se menjao Jablanović, da ste išli kod premijera sa Stančili i kod Marka Đurića danima, mesecima, dva meseca ste išli tamo i premijer je na kraju presekao. Pa to je još jedan pokazatelj da mi nismo dorasli... Premijer Vučić, ne premijer Mustafa. A mi smo još jednom, to je još jedan pokazatelj da nismo dorasli svih obaveza koje imamo. Jer prosto ukoliko vi takav jedan banalan problem koji je više nego periferan, morate da uključite celu vladu da se bavi time. Pa nije banalan problem, 2,5 godine sedite tamo, kažete da nije... Ja ne razumijem vaše pitanje. Pa ja vas pitam šta vam je Beograd pomogao, prosto pitanje. Ja vam prosto kažem, Beograd je najveću pomoć dao nama tako što nam je dao mogućnost da radimo u skladu sa interesima srpske zajednice. Tako što vam je dao avion da vozite, a vi niko od vas ne zna da vozi avion. Je li to? U prevodu to? To je otprilike to. Dobro, a kako generalno ocenjujete odnos Beograda prema Kosovu? Ne pričam sad o Srpsku listu, nego uopšte prema Kosovu. U kom smislu mislite? Pa mislim, evo prođeše ovi parlamentarni izbori, videli smo da i u kampanji retko je pominjano Kosovo, sem eto premijer, opet pominjemo premijer Vučić tamo kad je bio u Zubinom potoku, pominjao je te nekakve čiste WC-e, uredne, po klokotu, partešu i tako dalje. Mislim, gotovo da nije bilo tema uopšte u kampanji. Pa ja mogu da to je jedan od primjera. Da se u nekom delu složim s vama, da izrazim svoju zabrinutost što je na taj način možda umanjen značaj ili pitanje Kosova, ali pre svega mislim da je moja bojaznost pre svega onih ljudi koji su deo tih političkih stranaka koje su učestvovali na izborima. Pre svega njihovi predstavnici koji su ovde na Kosovu. Mislim, činjenica je da sada u ovom sazivu parlamenta Republike Srbije vidite sami koliko imate predstavnika, odnosno poslanika sa Kosova. Ima dosta. Koliko? 5, 6. Ima, sigurno. Pa da li je to čini dovoljno? Mi se troje njih, možda i četvoro iz Srpske napredne stranke, jedan iz SPS-a, iz DSS-a jedan... Mislim da je ovo najmanji broj poslanika koji je... Iz DS-a jedan, odnosno iz ove Tadićeve, tamo Goran Bogdanović. Ne ovo petro šestero. Nikad više, čini mi. Nikad manje. Nikad više. Nikad manje. Nikad manje poslanika. Ali, mislim, to je opet stvar političkih stranaka koje imaju svoju politiku, koje imaju svoje planove. To je na njima. Ali želim da izrazim svoju zabrinutost zbog činjenice da predstavnici tih stranaka koje su pre svega u vlasti, njihovi predstavnici ovde, na taj način dobiju jasnu poruku, odnosno mi vidimo jasnu poruku. Ja sam vas pitao za odnos vlasti, Beograda, vlade, predsednika države prema Kosovu. Ne pitam vas sad za njihove predstavnike one ovde. Pa ta njihova politika se reflektuje preko njihovih predstavnika, to je potpuno logično. Ali očigledno da oni nemaju kvalitetne predstavnike koji su na Kosovu ili nemaju dovoljno poverenja u njih, pa su im dali toliko mali značaj. Samo po sebi to jasno daje poruku. I opet kažem, to je njihova politika i njihova odluka, pre svega mislim na stranačke politike. Ne bih da se mešam oko toga. Da li je to pametno ili nije, to će vreme da pokaže. Ali sigurno da bih volao da izražavam zabrinutost što nije u većoj meri. I to ne samo kad je u pitanju vladajuća koalicija, nego uopšte i sve stranke koje su u parlamentu u veoma mali procenat svojih kampanja ili tema imalo Kosovo. Dobro, dobro da ostavimo Beograd sad malo, da se vratimo na Srpsku listu ponovo. Vi ste tamo u centralnim institucijama deo vlasti, mada se često stiče utisak da ste opozicija. Ili ja grešim? Pa ne grešite puno. Ne grešite puno. Mi smo u nekoj čudnoj situaciji da imamo formalno vlast, ali u suštini mi tu vlast ne koristimo na način koji bi trebalo. Da budem potpuno iskren da i nije sve u samim pojedincima, nego jednostavno i samo vreme, odnosno samo interesovanje, ne samo ljudi koji su u institucijama, nego i čitava međunarodna zajednica je sada fokus dala na drugi deo obaveze, ali to nama nikako ne umanjuje značaj i ne umanjuje deo odgovornosti. Znači, a zašto ste opozicija? Kažete ponekad ste i opozicija. Opozicija u onom smislu kada se mi kao deo vladajuće strukture jedino merimo saopštenjima, osudama, ništa konkretnim.
To je ono što čini vlast. Osuđujete sami sebe, faktički, ili tako? Pa na neki način i sami sebe. Mislim, ja nisam od onih ljudi koji se plaši, nisam od onih ljudi koji... Pa da, mislim, imali smo prilike. Tamo Ljubomir Marić, ministar, on kaže za premijera Mustafu da on nije sposoban, kako je ono rekao, da sprovede ono što je dogovoreno, briselski sporazum, odnosno tu zajednicu srpskih opština i tako dalje, pa se tamo protivi UEFA, pa to malo čudno zvuči, ili tako? Pa čudno, imamo mi dosta stvari koje su čudne i koje nas udaljavaju od suštine, od rešavanja problema koji su već godinama unazad stvarani. Nama trebaju izvanredni rezultati, odnosno više nego sposobni ljudi koji bi mogli da reše deo tih problema. Mislim, se bavimo nekim perifernim stvarima, bavimo se nekim izjavama. Vratili smo se 10 godina unazad kad je u pitanju retorika, kad su u pitanju pojedine izjave i na taj način se javlja reakcija i kontrareakcija i onda se bavimo nekim stvarima koje apsolutno ne rešavaju problem, samo da se udaljavaju. Dobro, a šta bi, dobro, vi imate tamo koalicijni sporazum, listu od, čini mi se, 9 tačaka. Kad ste pravili koaliciju sa PDK i LDK, odnosno Tačijem i sa Mustafom, napravili ste dogovor, odnosno koalicijni sporazum. Šta bi sa tim čuvenim koalicijnim sporazumom? Većina tačaka tu, čini mi se da, ne čini mi se, nego sigurno je da nisu se ni odmakle. Da budemo potpuno iskreni. Znači, u okviru razrade dogovora i postizanja dogovora, odnosno vezano za koaliciju, ja nisam učestvovao lično personalno, niti dobar deo ljudi koji je sad u deo Srpske liste. Jedna stvar, druga stvar, ono što je, ja verujem vama, da vaše pamćenje vas služi dobro, da sam ja bio jedini prvi koji je odmah nakon toga reagovao, da se na taj način od samog početka krenulo drugim nekim putem. Znači, imali smo dogovor koji je apsolutno bio neprimeren s obzirom na snagu koju smo imali. Mogli smo mnogo više da dobijemo. To je jedna stvar. Druga stvar... Kako vi ovo niste ispunili? Šta da dobijete više? Samo da završim. Ono što je još strašnije od toga jeste da dogovor koji smo imali unutar same Srpske liste nismo ga ispoštovali. Na taj način smo poslali poruku drugima. Poslali smo poruku i Tačiju, i Isi, Mustafi, i svima drugima. Oni sami sebe ne poštovat ćemo da ih poštovamo. A šta, koji dogovor ste imali unutar Srpske liste? Pa dogovor vezan za pozicije koje su dobijene u okviru tog sporazuma. Ja samo još jednom želim da vas... Znači, oko fotelja. Nije oko fotelja. Ne, ajmo redom. Prva tačka tog sporazuma je formiranje zajednice Srpske opštine od 3 do 5 meseci. Ništa od toga. Prošlo je koliko? 2 godine i više. Jel? Dobro. Šta je problem s tim? Znači, koalicijni sporazum se ne poštuje. Šta se radi u toj situaciji kad se koalicijni sporazum... Ako se sećate, mi smo imali tada situaciju gde smo izašli iz parlamenta i gde smo se vratili. Uslove jedan od njih je bio da se zajednica srpskih opština formirala do maja meseca prošle godine. I ništa. I ukoliko se ne bude formirala zajednica srpskih opština do tog roka koji je bio dogovoren, da ćemo mi napustiti institucije. To je godinu i po dana zapravo, ne dve, godinu i po dana. Evo ga, godinu dana od drugog dogovora koji smo imali. Jasno. I što ne ste napustili? Jel treba da napustite? Ste trebali da napustite? Ja da sam bio na mestu ljudi koji su u vladi, koji je dao takav... u reč, ja bi sigurno napustio. Dobro. Šta je iz tog koalicijnog sporazuma sprovedeno? Druga tačka je bila poseban tretman prošlih i budućih privatizacija u opštinama sa srpskom većinom na Kosovu. Povratak raseljenih, ništa od toga, ništa od ove privatizacije. Povratak i zaštita uzurpirane imovine, ništa od toga. Kancelarija za zajednice, to ste dobili direktorsko mesto. 6 zamenika ministra. Kancelarija za zajednice bila i u prošlom mandatu, nije? Bila je, ali stoji u ovom vašem koalicijnom sporazumu. I dobiste tih 6 zamenika ministra. Znate koji su? To sam u prošloj i pretprošloj emisiji jednog gosta, kaže, ne zna ni jednog. Dobro, nije da ne znam ni jednog. Dobro, ste dobili tu? Srpska lista da, ali ono što je dogovor unutar Srpske liste nije ispoštovan kako treba. Oko ovih zamenika? Da, i oko zamenika. Šta je tu problem? Pa to je suština, što smo od samog početka dosta solirali i nismo se držali onog zajedničkog dogovora. A šta je dogovor, kažite nam? Tu nam nije kriv niti Beograd, niti Vučić. Tu smo krivi mi sami među sobom. Pre svega je tu problem koji je naš, možda ne samo sada, nego već godinama unazad, problem u pojedincima, sujeta. A šta tu nije ispoštovano, hoćete da kažete ili nećete, da ne gubimo vreme?
Pa nije ispoštovan dogovor koji smo se dogovorili posle izbora, ko će koliko da ima... I šta nije ispoštovano? Ništa nije ispoštovano. Samostalna liberalna stranka koja je od prvog dana jedan od osnivača Srpske liste, nije dobila ništa, apsolutno ništa. Znači, mi smo imali skoro pola glasova na ovim izborima, dobili smo od 9 poslanika, 4 poslanika su sa kvote samostalne liberalne stranke u parlamentu Kosova. Od toga samostalna liberalna stranka nije dobila ama baš ništa. Pa to šta to znači? Da ste vi loš političar, pregovarač ili šta? Ne znači to da sam je loš pregovarač. Ono što je možda sada na neki način, možda je dobro, što su na taj način možda hteli da nas zaštite od odgovornosti. Nije samo u pitanju fotelja, u pitanju je mnogo stvari. U pitanju je da su ti kandidati koji su trebali da budu i samostalne liberalne stranke, to bi bili kandidati koji imaju ogromno iskustvo, koji bi sigurno mnogo bolje mogli da se snađu nego što su sada ljudi koji su po prvi put u institucijama. U prevodu šta? Vi ste trebali da dobijete 2, 3, 5 zameničkih mesta ili šta? Uopšte nije poenta u broju. Poenta je u onome što smo mi kao stranka, odnosno kao... Pa ne, u dogovor je, kad ste pravili dogovor, verovatno ste brojke pominjali. Tebi jedno ministarstvo, odnosno zameničko... Ma nisam ja došao u ovu emisiju da bi se ja žalio... Ali dobro, objasnite nam samo... Dozvolite ako hoćete da budete malo... Znam, ali gubimo vreme oko... Ne gubimo vreme, nikako. Ne bih želao da se... Da, ali imamo bitnije stvari, sad je... Ne bih želao da se shvati ovo kao brojka borba za fotelje. Ovo je bilo upravo ono što se danas jasno pokazuje. Da budu ljudi na mestima koji imaju određeno iskustvo, određeno znanje i mogućnost da reše probleme. Jer mi u tom broju ljudi, mi ne bih kandidovali samo ljude koji su stranke. A što sedite vi onda u Srpskoj listi, eto, ako su vas, da kažem, obmanuli, prevarili, kako se to, ne znam koji izraz dupo? Ma ja ne kažem da su me, mi smo sami sebe obmanuli. Mi smo sami sebe obmanuli. Na taj način smo poslali jasnu poruku i onda se čudimo zašto nam se dešavaju druge stvari. I to su, nije dobro, nego to su stvari koje jasno pokazuju karakter i pojedinca i organizacije. Mi smo na taj način poslali poruku gde smo neozbiljni. Kome? Albancima? Svima. I Albancima, i Srbima, i Beorodu, i Prištini. Da, u smislu, evo, ovi Srbi ne mogu međusobno se dogovore, će s nama nešto da dogovore. Jer vi, pre svega, ono što je najveći bio razlog da se formira jedna zajednička lista, jeste da na taj način imamo što veći broj uglednih, ne samo ljudi, nego ljudi koji znaju i koji mogu da reše probleme. Država Srbije je dala punu podršku da mi sami odredimo koji su ti i na koji način. Nažalost, neki su dobili previše, imali su previše poverenja u njih i oni su, evo sad već se vidi da su oni, nisu odgovorili tom poslu. Dobro, a šta su rezultati? Kakvi su dosadašnji rezultati rada Srpske liste? Ajmo redom. 3 najveća uspeha. Najveći uspeh Srpske liste je što je Srpsku listu podržala vlada Republike Srbije, ali nismo znali da iskoristimo tu podršku. To su neuspesi, ne. Ajmo dalje. Ajmo, koji je drugi uspeh? Ako mi pitate o uspesima, to je jedini uspeh koji mogu da vidim kao uspeh. Moguće da ništa niste uradili za ovih koliko godina i po dana više? Izuzev što smo se među sobom tu prepirali ko je glavni, ko nije glavni, ko je koordinator, ko je predsednik, ko je ministar, čije, to su stvari koje smo mi najviše radili. I na taj način smo izgubili dosta dragocenog vremena. Ja sam, ne mogu da pomenem ni ja odgovornici svega toga, ali nisam ja taj koji je vodio i koji sad vodi tu celu priču. Nažalost, kažem, generalno smo svi izgubili tu. Dobro, neuspesi? Ima puno neuspeha. Prvi neuspeh je što smo stavili ljude koji potpuno ne mogu da odgovore tom pozivu. Gde? Na pozicijama? I poziciji zamjenika premijera, jednog ministra, drugog ministra, kancelarije za zajednice. Šta fali ministru Jeftiću? Kod vas bio ministar, tada je bio dobar, sad nije dobar. Pa da budem iskren, on nešto je bolje nego što su ovi drugi. Generalno niko ništa tu nema neku veliku ulogu. Dobro, drugi neuspeh? Prvi je neuspeh što smo to... Loši ljudi. Loši, pod znači. Ne loši ljudi, nego neodgovorni ljudi, sujetni ljudi, neiskusni ljudi. I to sve onda... Koji su ti? Aj, koji su ti? Ja ih nabroja. Vi sad ako ćete... Niste rekli nijedno ime. Ja sam pomenuo ministra Jeftića. Pa i Banestrojanović, i ministra Jeftić, i Marić, i ovaj mali, kako se zove, iz kancelarije. Dobro, šta fali? Ajmo redom. Fale rezultati. Kad su u pitanju članovi vlade. Idemo redom. Šta zamerate Daliboru Jeftiću, ministru za povratak?
nisam ja njihov niti učitelj, niti profesor. Ne, vi ste, gospodine Petroviću, samo malo, vi ste poslanik u Skupštini Kosova. Vi ste birali, glasali za ove ljude da budu ministri tamo u Skupštini. Nismo za sve. Vi ste glasali da oni budu ministri. Vi ste deo Srpske liste, je li tako? I ja vas pitam kako ocenjujete njihov rad. Valjda je normalno da vi na neki način vršite kontrolu i ocenu njihovog rada. Ja vas legitimno pitam šta mislite o radu jednog ministra. Ako me saslušate, da mi date priliku, ja ću da vam odgovorim. Da, ali odmah ste počeli, nisam ja njihov učitelj, nisam ja njihov profesor, da im dajem ocene. Tako sam vas razumeo. Da, to je prvi deo mog odgovora. Dobro. Drugi deo mog odgovora, ono što je jako loše, što su od ministarstva napravili odelenja za čestitke i pozdrave, za saopštenja, za osude. Mislim, samo se time bavi ministarstvo. Za povratak? Generalno pričam, ne samo za povratak. Ne, ja vas pitam, idemo redom, redom idemo. Redom. Čak što više, ministarstvo za povratak nekako je i najvidljivije u tom delu saopštenja, promovisanja u medijima i tako dalje. Ono što je, ako mogu generalno da ovaj dam odgovor, svela se njihova aktivnost, ko će bolje da dočeka Marka Đurića, da se slika s njime i da stavi sliku na Face. To je cela filozofija oko toga i ja nisam srećan zbog toga. Imam deo odgovornosti ja. A o kome to pričate? O svima njima. O kojima njima? Pa tima koje sam nabrojio, ti koji imaju deo odgovornosti. Ja vas pitao sad za predstavnike vlade. Pa za predstavnike, sve sam vas namorio. Sve sam ih, nema srpska tri člana. Nema izuzetka. I četvrti nema da ga izuzimate. Kancelarija za zajednice pri uredu premijera, odnosno kancelarije premijera. To nije član vlade, mislim. Kako nije član vlade, ima milion evra budžet. Milion evra budžet. Pa imao je i vaš direktor, dok ste vi bili na vlasti, milion, možda i 2 miliona evra. Jeste, ali tim budžetom je rukovodio premijer. A ovim budžetom rukovodi zamjenik premijera, gospodin Branimir Stojanović. Pa zar to nije bolje? Pa bolje jeste, ali kažem šta su rezultati. Evo, ja već mjesec dana tražim da vidim gde su, u kome su, šta dalje, pa i vi sami... Pa ja vas pitam šta im zamerate, vi nećete da mi kažete, generalizujte. Krenuo sam redom, šta zamerate Daliboru Jeziću, šta Ljubomiru Mariću, šta Branimiru Stojanoviću? Pa evo, ja sam vam rekao generalno da nisu odgovorili pozivu, da nisu se snašli na toj poziciji i da jednostavno svi zbog toga imamo štetu. Dobro, a da li su oni vama nekad kao poslanicima tamo, kao poslaničkom klubu, podnijeli nekakav izveštaj u radu, šta rade tamo, vi ste ih izabrali, vi ste ih postavili tu? Pa da budem iskren, imali smo par sastanaka koji su više ličili na neko privatno kupljanje nego na konkretne neke teme koje smo mi imali za potrebu da donesemo kao rešenje. Izuzev kada smo imali nekoliko sastanaka sa premijerom Vučićem, gde može da se kaže da smo imali ozbiljne sastanke. Ne sa Vučić, ja vas pitam... Samo da završim. Ja vas pitam da li su oni vama, poslanicima, podneli izveštaj nekad o radu? Evo, ja vam to odgovaram. Ili to pred Vučićem podnose? Ne. Ja vam pričam o formi sastanaka koje smo imali, da to sastanci nisu bili tog formata gde bi imali stvarno ozbiljna sastanak, gde se podnose izveštaj i na taj način gde jednostavno pravimo planove, pravimo strategiju za dalje. Toga nije bilo. Bilo je površno nekih izveštaja koji su bili periodično od slučaja do slučaja. I to je još jednom se vraćao na početak. Sistem same organizacije je kriv zbog toga. Znači, mi smo recimo u prošlom periodu kada je samostalna Liberalna stranka bila na vlasti imali svakog meseca obavezan sastanak svih ljudi iz parlamenta koji čine Srpsku zajednicu, ne samo i samostalne Liberalne stranke, nego i drugih predstavnika, svih gradonačelnika, svih ministara i na taj način smo imali ovaj mnogo veći mogućnosti prostora za rešavanje. Dobro, za one koji ne znaju, nisu u toku pre nego što je vaša stranka postala deo ove Srpske liste, vi ste nekoliko godina bili i deo vlasti. Da li su predstavnici tada samostalne liberalne stranke u kosovskoj vlasti bili uspešniji od predstavnika ove Srpske liste? Pa to je prosto neuporedivo. To je više nego jasno da je u prošlom periodu ne samo predstavnici samostalne liberalne stranke, nego svi oni koji su bili u mnogo težim uslovima su radili, su imali mnogo veći rezultat. Ono kraju krajeva, sama činjenica govori, rezultati su ti koji daju ocenu.
Mogu da vam kažem samo u brojkama da je za 6, odnosno 7 godina, koliko je samostalna liberalna stranka bila deo vlasti, kako na centrali, tako na lokalnim, opštinama, u 4 opštine, Štrpce, Gračanica, Klokot i Partiš, mi smo u tim oblastima investirali preko 50 miliona evra. Kad kažem, mi mislimo kroz fondove vlade u Prištini i jedan deo mali kroz fondove međunarodne zajednice. A koliko je sad za ovih godinu i pol dana? Pa to je i za mene pitanje koliko, pošto je to je enigma za sve nas. Ono što možemo da vidimo, gotovo ništa. Gotovo ništa i tu je upravo ona suština koju pričamo evo već punih sat vremena. Dobro, dobro, sad idemo u narod i naše gledalce smo pitali ko su bili bolji političari u kosovskim institucijama, predstavnici SLS-a ili liste Srpska i zašto, pa da vidimo šta kažu. Nijedna. Zašto? Tako. Šta vidite da je dobro ovdje? Ništa. Pa da ne budem prestroga, ne valjaju ni jedni. Zašto? Svako radi za sebe, a za narod najmanje. Pa ne bih mogao da kažem, malo Srpska neke stvari koristi koje nisu baš u našu korist. Pa ja mislim da je istu politiku vode, jedni i drugi. Zašto? Pa možda nekom to i odgovara tako da bude. Slabi su. Slabi su. Ništa. Pa ne ništa, nego nemaju vlas. Nemaju vlas, nemaju ništa. Mislim da su, da se to isto. Iste su i jedna i druga stranka. Iste su. Što se tiče, mislim, narodu, srpskog narodu, njih ne briga, bre, ni malo. Jedino je najbolji političar moj Vojislav Šešelj. Šta da vam kažem? Ja sam izgubio poverenje na sve političare. Bez obzira i Srpska lista, i Liberalna stranka, i Demokratska partija, i u Srbiju isto. Političari sad javno i otvoreno, koji ima svoje leđike, svoj pamet, narod je, da ti kažem, izgubljen. Pa iskreno ne znam koji su na jednoj, koji su na drugoj strani, ali mislim da su isti, i jedni i drugi. Ništa nema od Srpske liste, ništa. Dobro, gospodine Petrović, evo videli smo i čuli šta kažu naši građani. Većina njih, čini mi se da je reklo da ste svi isti. I vi tada, kao SLS i sad Srpska lista, šta kažete na ovo? Ja ne bih da uvredim nikoga, ali imam utisak da pitanje nije bilo na mestu. Ljudi su nas upoređivali kao da smo uporedo sada, ali pre svega... Pitanje je na mestu bilo. Pitanje je bilo ko su bolji političari. Oni prethodni SLS ili liste Srpska? Mislio sam da je pitanje ko je više učinio. To je, ali... Ne, ko su bili bolji predstavnici? To je bilo pitanje, rekao sam. Ono što želim da još jednom podsjetim naše građane, jer nažalost brzo zaboravljamo ono što se dešavalo u prošlih nekoliko godina, da je za vreme vladovanja, ako mogu tako da kažem, dok je samostalna liberalna stranka imala odgovornost kao deo vlasti, da smo uspjeli da preko 50 miliona investiramo unutar Srpske zajednice južno od reke Ibar. Pričamo o činjenicama da smo nekoliko stotina stambenih jedinica obezbedili za ne samo za povratnike, nego za socijalno ugrožene, da smo blizu 4000 radnih mesta, 4000 ljudi uposlili, da smo nekoliko desetine kilometara infrastrukture izgradili. Na kraju krajeva to je vidljivo, to i danas može da se vidi. To su znači sve stvari koje su iza nas. Na kraju krajeva ono što je najvažnije od svega toga, što svi zaboravljaju da smo mi tada radili u jednom periodu koji je bio jako težak za nas. Bili smo u situaciji gdje nismo imali ničiju pomoć. Nismo imali podršku od nikoga. I na taj način... Bili ste Tačijevi Srbiji. Bili smo i Tačijevi Srbiji, i ovi i oni, ali tada zvaničan verodnost Vlada Republike Srbije nije nam pomagalo u tome. Da bi, evo, recimo, nakon skoro punu deceniju dobili satisfakciju da smo i bilo je to u ovoj godini kad smo imali 10 godina stranke na jubileju, da smo iz Kancelarije za Kosovo, odnosno iz Vlade Republike Srbije, dobili
pismo gde se na neki način odaje priznanje svemu onome što smo učinili u proteklih nekoliko godina i da se na temelju svega toga danas sprovodi politika koja je u Beogradu. Dobro. Znači, još jednom želim samo da kažem da ne želim da na bilo koji način neko doživi da sam ja, ne znam, bolje od ovoga ili gore, nego jednostavno da moramo da imamo ljude koji ne samo znaju i umiju, nego koji zaista imaju rezultate sebe, koji mogu da pomognu ne samo srpsku zajednicu, nego svim onima koji žive ovde, a imaju mnogo problema. Gledate Slobodno Srpski, gost emisije potpredsednik Skupštine Kosova i predsednik Samostalne liberalne stranke, Slobodan Petrović. Dobro, gospodine Petroviću, poslednjih dana malo pa se pominje pitanje vojske Kosova. Zamenik premijera Kosova Branimir Stojanović je kazao da ne treba preko medijima da se razgovara o tome, nego zvanično. Nenad Rašić, vaš kolega poslanik, pre neki dan kaže Vučić neće dozvoliti formiranje vojske Kosova. Ko i da li i s kim treba da razgovara oko vojske Kosova? Pa svakako da je to jedno od važnih pitanja, da ne samo to, nego i sva druga koja su važna ne samo za srpsku zajednicu, nego uopšte je više nego značajno i važno da se zna ko priča i na koji način se priča. Mislim, ne treba bežati od pitanja, treba bežati od problema, nego jednostavno treba ići u susret tim stvarima. Mi smo imali to pitanje još mnogo godina unazad. Nije to novina. I ono što je više nego poželjno da to bude transparentno. Da nemamo situaciju koju smo imali u prošlih nekoliko meseci gde smo iz medija saznavali da je neko razgovarao, da li je razgovarao, da li nije. I tu smo izgubili dosta vremena unutar same naše organizacije, ko je bio, šta je pričao i tako dalje. Mislim, dobro, ja konkretno pitam, je li treba da se razgovara i s kim oko vojske Kosova i ko treba da razgovara? Oni koji su dobili pozicije da budu deo vlade i koji su tu sa tim ljudima, oni verovatno već i razgovaraju dosta tema oko srpske zajednice. Članovi Srbi u vladi Kosova? Da. Kažete, verovatno razgovaraju? Pa razgovarali su nekoliko puta. Ono što smo dobili od njih kao odgovor, da to nije bilo zvanično, da su u okviru neke redovnih aktivnosti. Da. Ali svakako nema šta da se krije tu, mislim, šta je tu sporno. Dobro, a kako vam zvuči ovo kad čujete da Nenad Rašić, vaš kolega poslanik, kaže neće Vučić da dozvoli formiranje vojske Kosova? Sad ispada da vas potpuno kontroliše Vučić ili Beograd ili ne znam. Vraćamo se na početak priče. To pitate gospodina Rašića. Verovatno on ima kontakt sa Vučićem, pa zna. Dobro. Dobro, pominje se da Priština ne radi ništa oko zajednice srpskih opština zato što navodno čeka da se reši pitanje vojske, odnosno da u tom smislu napravi nekakvu trgovinu sa vama, mi vama zajednicu, vi nama vojsku. Jel stoji ta priča? Pa zvanično još nije došlo to na taj način kao uslov, ali ne bi me ni to iznenadilo. U svakom slučaju bi bilo potpuno pogrešno koliko bi bilo ko doveo u isti ravan te dve teme koje su podjednako važne. Prva tačka vezana za zajednicu srpskih opština je nešto što je obaveza i u okviru Briselskog sporazuma. Ovo je drugo što nema razloga da mi bežimo od razgovora na bilo koju temu, možemo da budemo za ili protiv i da budemo transparentni u tome, kao kad je bilo i za razgovor i za izbor predsjednika Kosova i za ne znam još tih stvari za koje je potrebno da budu i glasovi iz nevećih zajednica. Znači, ne smete da bežite odgovornosti. Nije politika samo bavljenje, samo i lepih stvari, ne znam, i saopštenja, i ne znam, koktela i tako dalje. Dobro, kad pomenuh ovu zajednicu srpskih opština, jel vi više verujete Tačiju koji kaže da će to biti nevladina organizacija koja će imati ovlašćenja kao nekakvo udruženje golubara ili kako se to zove, ili ovima iz Beograda koji kažu da će to biti organizacija, institucija sa ozbiljnim ovlašćenjima, kunu se u tu zajednicu srpskih opština, Slamka Spasa i šta je znam? Ja sam premišljena da će to biti nešto između ukoliko uopšte dođe do nekog dogovora vezano za tu temu, jer prosto nema teme koje nije više bilo u medijima, o kojoj se nije više pričalo, manje radilo. Mislim, to je svima nama već jasno.
I... Ne, ne, ali ja sam vas pitao, kome više verujete? Tači, ja, sam, ili... ja sam vam rekao, ja verujem da će nešto biti između. Znači, diplomatski ono, ajde da se ne zamerite i ovima i ovima. Ne radi se o zameranju, pričam iz iskustva kojeg imam, da, da nikad istina nije bila potpuno jednostrana. Uvijek je bila neda između, tako da... Tako da i vi sami ste deo medija, tako da nekoliko medija čitate kako bi donali neku odluku koja je negde najmjerodavnija. U nastavku, ko je Slobodan Petrović? Slobodan Petrović je rođen 1969. godine u Prištini. Po profesiji je pravnik. Predsednik je Samostalne liberalne stranke od njenog osnivanja 28. januara 2006. godine. Bio je član predsedništva Skupštine Kosova od 2008. do 2010. Od 2011. do 2014. godine bio je zamjenik premijera Kosova i ministar za lokalnu samoupravu u vladi Kosova. Na proteklim parlamentarnim izborima izabran je za poslanika u Skupštini Kosova i trenutno je i potpredsednik Kosovskog parlamenta. Potpredsednik je i liberalne internacionale, odnosno svetskih liberala. Gospodine Petroviću, vratimo se ovoj priči oko Samostalne liberalne stranke. Rekao ste da ste više uradili vi tada bez podrške Beograda nego sada sa podrškom Beograda, sada kad ste u Srpskoj listi. Po čemu vas narod pamti i koji su najveći uspesi SLS za vreme vaše vladavine od 2007. čini mi se do 2014. Otprilike tako. Pa ja sam već vam rekao da je puno toga što je vidljivo svakog dana šta je to što je Samostalna liberalna stranka ostavila kao svoj pečat. Konkretno pričamo o brojkama, preko 50 miliona evra je investirano za 7 godina unutar srpske zajednice južno od reke Ibar, da je nekoliko stotina stambenih jedinica izgrađeno, da je nekoliko hiljada radnih mesta. Dobro, je li vam uspeh to recimo što ste postali deo srpske liste? Pa da budem iskren, ja sam očekivao da će to da bude mnogo drugačije. Jer tada kad smo pravili srpsku listu, tada smo imali dogovor da ćemo bar jednom mesečno imati redovne sastanke sa premijerom. Ono što smo u početku imali... Lako, samo malo. Sa kim ste imali dogovor i sa kojim premijerom sastanke? Sa premijerom Srbije. Jer srpska lista, koncept srpske liste je koncipiran tako da mi budemo samostalni u donošenju svojih odluka, ali da imamo podršku države Srbije koja će nas usmeravati, dajati sugestije vezane za naše interese. Znači, ne donosi... I šta bi od tih... Imali smo nekoliko tih sastanaka koji su bili... Sa premijerom Vučićem. Bili dobri, međutim, kada je čovjek vidio s kim imao posla, posle kojeg vremena više nas nije ni zvao i to je još jedan pokazatelj koje, oko rezultata koje imamo. Dobro, a šta nije valjalo u Samostalnoj liberalnoj stranci? I po tome narod zna da pamti neke stranke, naravno, i političare. Naravno da smo i mi imali svoje greške, pre svega greške u onom smislu izabira ljudi, odnosno kada prosto to je generalni problem, ne samo Samostalne liberalne stranke. Dok ne dođe čovjek na poziciju na vlast, ne znate kako se on ponaša kada dođe, onda posle počne da misli drugačije nego što je dogovoreno. Znači, mi smo imali nekoliko tih odluka stranačkih koje su bile više nego značajne i dobre za srpsku zajednicu. Međutim, na samom terenu neki od naših rukovodioca nisu je sprovodili, onda na kraju kreva smo imali svi generalno. Da, ali mnogi vam odoše iz stranke, odnosno izgubili ste staro članstvo. Nismo izgubili jedan broj ljudi koji je bio tu u rukovodstvu stranke, nije više u stranci. Ono što je moje pitanje, gde su oni sad tu? Vidite šta su, možemo da vidimo šta je i ko su bili kada su bili u Samostalnoj liberalnoj stranci i šta su sada. Isto, evo ga ministar bio kod vas, evo ga i sad, recimo Dalibor Ješić. Nije, to je gradonačelnik Štrpca isto bio kod evo vas. Evo ako dozvolite da napravimo razliku. Znači, gradonačelnik Štrpca i tri poslanika iz Štrpca su sa kvote Samostalne liberalne stranke. Znači, mi smo na izborima imali, to su naši poslanici bili. Kad kažem naši poslanici, mi smo dali... Da, ali su posle napustili, ja pričam da su vas napustili. Oni su posle napustili, znači oni su napustili posle kao ljudi koji su na pozicijama došli preko stranke. Aha. Ovi drugi su išli sami i izgurili su jedva jednog poslanika. I ja nisam srećan zbog toga. Ali ja vas pitam zašto ljudi odlaze. Za vas ti neki dojučerašnji saradnici
a danas politički oponenti kažu da ste autokrata i da niste timski čovek i tako dalje. Koliko je to tačno? Pa da je to tačno, oni ne bi mogli da odu iz samostalno liberalne stranke. Kako ne bi mogli? Šta bi im radili? Da ih vežete? Pa ja sam čovjek koji zaista želim da rečim i argumentima ljude držim tu, ne nasilno. I ja sam jako ponosan na sve članove samostalne liberalne stranke koji su i do dan danas ostali tu gde jesu. Pored svih izazova koji su imali, svih pretnji, vi ste ovaj, i u nekom periodu i svedok svega toga da je toliko išlo daleko da ljudi nisu smjeli da piju kafu s nama, ne nešto više. I da prosto i na neki način i ne mogu da se i ljutim na te ljude koji nisu deo sada samostalno liberalno stranke. Prosto ljudi su se, imaju razne motive, neko se više želi da se... Da, stiče se utisak sad da nekako ostali ste sami. Odešle vam ta tri poslanika, ode vam bivši gradonačelnik, ode vam Nenad Rašić, bivši ministar Saša Rašić. A gde su otišli? Ali ode iz vaše stranke. Nije važno gde su otišli. Pa to je najvažnije. To je najvažnije. Znači, i da budem iskren, tu je možda nekako najveću cenu platio bivši gradonačelnik Gračanice Bojan Stojanović. Šta je s njim? Nema ga on. Osnovat neku svoju stranku i nestade iz javnog života. On je nekako najviše platio tu cenu tog nekog političkog avanturizma i na taj način verujem da je svestan i on te činjenice. Na kraju krajeva vi ste bili svedok i našeg jubileja koje smo imali na 10 godina, ko je sve bio gost, da su svi ti ljudi bili deo svega toga. Mi smo i dalje ostali u dobrim odnosima i na kraju krajeva nije sila koja treba da nas drži zajedno. Svako ima pravo da odlučuje kako god želi i ume. Ono što je nama najveći problem i izazov, kad kažem nama, mislim uopšte na politiku koju sprovodim ovde, jeste da nakon određenog perioda ljudi prelaze iz stranke u stranku, iz opcije u opciju i na taj način gubimo... Dobro, a šta mislite uopšte o političkoj eliti na Kosovu danas? Je li ovo što gledamo najbolje od onoga što Srbi... Pa naravno da nije najbolje i bilo bi jako opasno koliko bi to bilo najbolje. Ali ono što je isto s druge strane jako važno da se kaže da je mnogo lakše da se kritikuje nego da se nešto uzme i odradi, da se uzme deo odgovornosti. Dobro, bližimo se i kraju emisije. Moram da vas pitam kao čoveka koji je dugo u politici, koliko slava ili sujeta mogu da promene čoveka kad se uhvati u vlast, što bi se rekao? Mnogo. Mnogo, evo, danas imate priliku da to vidite na delu. Dobro, jel vi lično komunicirate sa ljudima na isti način kao pre nego što ste seli u fotelju i ministarsku ranije i sad poslaničku i... Da, ono što je problem za mene je što imam malo slobodnog vremena kako bih više bio sa ljudima, ali svakako da sam jako, jako ponosan pre svega na činjenicu da mogu svakog da pogledam oči, da mogu da odem i na sever i na jug, bilo gde, bez problema da ljudima kažem istinu u oči, iako u mnogim slučajima nije prijetna, ali to sam ja. Sada tu stajemo, idemo ponovo do naših građana koje smo pitali šta biste pitali ili poručili Slobodanu Petroviću, pa da vidimo šta kažu. Ne bi ga pitao ništa jer znam i zajedno, kao bi pitao i sa Mustafu i Hašim Staca kao Slobodana Petrovića. Isto ti je to. Ono što se priča za javnost, ono je nešto drugo za nas, seljake ili građane, da bi nas oni uverili i da mi damo glas nekome. Ili Slobodanu Petroviću, i sa Mustafu ili Hašim Staci. Što se tiče naroda, narod jako pati bilo Albanci, bilo Srbi na Kosovu. Pa njega bih pitala zašto ne zapošljava ove mlade da ostanu ovde, nego oni se iseljavaju, a oni gledaju samo privatne interese. Nije bilo lako, zbilja nije bilo lako, teško je, ali čovjek ima hrabrosti i nije ispalo loše za njega i za većinu srpskog naroda što živi na Kosovu. Poručila bih da bolje vodi računa malo o bolesnicima, nema lekova, nema nešto, s čim da se lečimo mi. Znači, i oni nisu ništa. Pa, on je dosta ovako korektan, po meni. Dobar je političar, među prvim političarima u stvari koji se pojavili tu na Kosovo, ali... Pa ne bih znao šta da mu kažem. Ima puno pitanja, ali ne zna koje bi odvojio.
samo nek povede malo više računa i sa ljudima, malo više da se druže. Evo ovdje, kod nekog političara, lakše je da uđeš možda kod Vučića nego kod njih. Ja ga i ne poznajem, Boga mi, ne poznajem. Ajde, prijatelj. Mislim da bi trebao da radi malo više za srpski narod, a ne za svoje interese, toliko. Šta da mu kažemo? On kaže, ne poznajem parlament Kosova. A kakav je to on potpredsjednik? Ajde. Sve on hoće da pita Beograd šta se radi na Kosovu. Šta? Bolje da nije on tu uopšte. Pa da bude samo pametan. Ti si poslušan, jesi. I da pametno odigra sve do sad. Dobro, gospodine Petrović, evo vidjeli smo i čuli šta kažu, šta bi vam poručili i pitali naši građani. Čuli ste poruke, jedna gospođa reče zašto ne zapošljavate, odnosno pita zašto ne zapošljavate mlade da ostanu ovdje. Samo kratko, molim vas, pošto meni je jako žao što je puno onih koji čekaju posao i puno ljudi koji zaista treba pomoć. Ja sam u godinama iza nas gdje sam bio u mogućnosti da na konkretan način pomognem dosta ljudi uposlio. Ne želim sad da bežim odgovornosti, ali pre svega evo i sada sa ovog mjesta upućujem apel onima koji imaju mogućnost, pre svega našim predstavnicima koji su u vladi, da više rade na tom polju nego što su do sad radili. Dobro, evo i na kraju da ne propustim priliku i vas to da pitam, jel verujete vi u masovni povratak Srba na Kosovo? Povratak je jedan proces koji iziskuje uključenje svih relevantnih faktora, ne samo jedne političke opcije. Jasno, ali jeste optimista i šta su argumenti? Pa kako vreme ide sve više je pesimizma vezano za taj proces, ali to ne treba da znači da i sigurno ne znači da svako ima pravo da se vrati na svoje ognjište i mi moramo da radimo na jačanju kvaliteta povratnika, odnosno to ste pesimista, evo pre neki dan tamo počela gradnja Sunčane doline, nekakve naselje za povratnike, za raseljene. Ja sam rekao kako vreme ide, sve manje ljudi koji su željni, zainteresovani da se vrate. O tome pričam, znači, bez obzira, mi smo u obavezi, kad kažem mi, mislim i na instituciju, obavezni da obezbedi mogućnost za svakog koji ima nameru i želju da se vrati. Da, čim se gradi to naselje, onda vjerovatno postoje ti potencijalni povratnici. Ne bi neko gradio. Naravno da tu sedi prazno. I svakako da svaka vrsta aktivnosti koja je vezana za tu oblast je više nego dobrodošla i ohrabrenje za sve nas. Dobro, ali kad pomenu da tu Sunčanu dolinu, premijer Mustafa reče da se to gradi protivzakonito. Tamo je direktor kancelarije za Kosovo i Metohiju bio pre neki dan, postavio kamen temeljac, to je počelo da se gradi i ne samo direktor za Kosovo, bili su i, čini mi se, odavde ljudi iz vlade, ministar za povratak, zamenik premijera. Znaš šta vama to liči? Premijer kaže to nelegalno, njegov zamenik tamo stavlja kamen temeljac. Ja mislim da bi bilo dobro pitati premijera i njegov zamenik. Gospodine Petroviću, hvala puno što ste bili gosti Emisije Slobodno Srpski. Svakako da ću premijera to da pitam, samo čekam njegov odgovor već dva mjeseca na moj poziv da gostuje u ovoj emisiji. Želim vam puno uspeha. Gledali ste i slušali Slobodno Srpski. Budite sa nama i sljedeće nedelje na vašoj omiljenoj televiziji Slobodno Srpski ili kako god želite. Pišite na e-mail adresu slobodnosrpski@gmail.com. ili pošaljite pismo na Medija centar Čaglavica za emisiju Slobodno Srpski. Prijatno!